Evo još jedno moje iskustvo sa psima. Prije 2 godine moje komšije su nabavili belgijsku ovčarku. Zbog neodgovornog vlasništva, ta belgijska ovčarka se već 2 puta pari i ne znam gdje završavaju ti isti štenci. Već 5 puta je napadala mene i moju porodicu. 4. put sam intervenisao tako što sam zvao komunalnu policiju i veterinarsku inspekciju i ovog puta im se iskreno zahvalio što su izišli na teren. Definitivno se radi o neodgovornom vlasništvu, pas nije bio čipovan, štenci također, nije vakcinisan protiv bjesnila itd. itd. Šta ima novo? Jučer ujutro taj isti pas nas je opet napao. Ovog puta smo opet intervenisali, zvali smo komunalnu inspekciju, veterinarsku itd. ali i policiju, zato što nam je ugrožena bezbednost mene i moje porodici, kao i sloboda kretanja itd. Nevezano sada za njih. Umjesto da dođu da mi se izvinu za svoje ponašanje, za neodgovorno vlasništvo, oni su sa lažnih naloga i moleći svoje prijatelje počeli da me blate po internetu. Ali ajde, i to je dokumentovano. Ali nevezano za njih, supruga i ja svako jutro idemo u šetnju i doslovno srećemo na 10 pasa. To su mali psi koji nam po tom pitanju ne ugrožavaju bezbednost, ali ti isti psi se nekontrolisano razmnožavaju. Ti isti psi napadaju bicikliste, poštare. I oni u svakom slučaju ugrožavaju sigurnost. E sada, ono što ja želim da kažem na kraju ove priče. I bez obzira kako će me neko shvatiti, kako će neko donijeti sud o meni, da sam ja ljubitelj pasa, nisam ljubitelj pasa, uopšte mi to sad nije važno. Ali definitivno moja poruka je iskrena, a ona glasi ovako. 50% ljudi koji imaju pse u ovoj državi ne zaslužuju da ih imaju. Neodgovorni su vlasnici na ovaj ili na onaj način. Eto toliko. Pozdrav. Pozdrav.